A sada, molim vas, Rade i Sandra, dođite. Dođite da za kraj obradujemo... Da mi daš ono da izbeljem zube. Daću ti sve. Ovako, Sandra, jel igraš za Ivanicu? Ne, Sandra igra za Ivanicu 93. Šta radim? Igraš za Ivanicu 93. A Rade za D. Maksimović 97. Ove dve su moje. D. Maksimović. Ali možda pukne? Ne može. Da. 97. Tako, imaš tri pokušaja. A šta radim sad? Treba da ubacite, do jednom udari o što i da upadne u čašu. Ma, nema šans. Ne, ne, stani ovdje. To bi moglo da pucate. Ko će prvi? Hoćeš ti sad? Daj, daj. Ja, da vidiš kako. A da. Znači, ovdje je 500, 2000, šta se radi, 10.000, 5.000, ne, ovdje je 1.000, 500, 200, 2.000 i 5.000, zavisi koji upadne čašu. Ajde, ja gađam za... Imaš tri pokušaja. Za D. Maksimović 97. D. Maksimović 97. Jer tebi i kad se radi gluteus i to bi smelo... Jednom dodaj. Da. To bi kao zbio. Imaš još dve. Ajde sad. Ne, ne, daj njemu još dve, imaš tri pokušaja. Da. Ti ima garancija što godi. Mislim još jedan. To, to, to. Da. Za malo. Ajde. Uf. Ništa. Ništa. Isto za malo. A prošli put sam pogodio. Znam. Ivanica, igra Sandra. Pri betova, koliko će dobiti? Sandra legne preko stola i ubaci u čašu. Ne može baš tako. Mora jednom da udari u stol. Ubaci sam. Mora udari jednom. Samo priđi i ubaci. Ništa. Sad sam htjela da obzori. Žao mi je, više sreće sljedeći put. Pa mogu si da daš neku. Pa šta da radi, pa nisam ja kriv.